A u nastavku o Pekarijadi, velikom nacionalnom takmičenju profesionalnih i mladih pekara Srbije koje se održava ove godine po 3. put. Okuplja sve pekare profesionalce i mlade pekare koji se tek školuju za ovaj posao. Prijave za takmičenje traju do 15. maja, a naši gosti ovim povodom su Milena Obradović iz organizacionog odbora Pekarijade i Jovan Krstić, pekar, tehnolog, prošlogodišnji član žirija. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. I naravno na početku da hvala vam puno na ovim divnim pecivima i hlebu koji ste doneli za nas, za kolege i da predstavite našim gledaocima. Milena, takmičenje ove godine održat će se u 4 kategorije. O kojim kategorijama je reč? Jeste. Ove godine kategorije su malo drugačije u odnosu na prethodne 2. Mi uvek to pomalo menjamo da bude interesantnije. Ono što ostaje kao kategorija, pošto imamo najviše zainteresovanih, je kategorija burek. Ove godine smo uveli kategoriju pizza kreativna i pizza klasik. Biće štrudla s makom kao kategorija i umetničko delo na temu tradicije. A mladi pekari će se takmičiti u okviru kategorije pogačice sa čvarcima. Jovane, za koju kategoriju vlada najveće interesovanje vaših kolega? Pa koji svake godine najviše za burek. Za burek. To je jednostavno tradicija u našoj državi, jer i ovim prostorima da se burek najviše jede i da je onako top proizvod jedan u pekarama, da ga ljudi prosto vole da vide. Pekara bez bureka nije pekara kod nas. Da li to znači da imamo najviše eksperata baš za burek kada je o pekarima u Srbiji reč? Pa imamo zaista vrhunske majstore koji su i pokazali se i na prethodnim pekarijadama, zaista vrhunski stručnjaci, majstori svog zanata, znači zlatne ruke, ljudi koji prave magiju od tog testa kad uzmu da razvijaju samo testo i sve ostalo. To prosto treba da čovjek da doživi i da vidi, a zahvaljujući pekarijadi može to da se jednostavno i proprati koga interesuje. U suštini tu najviše može pekar da pokaže svoju virtuoznost. Da. Jutros bureka ovde nema, ali zato ima divnih peciva i testa. Hajde da predstavimo šta ste nam doneli. Pa sad smo, to smo nešto malo mi radili, se malo zanimali da predstavimo neke stvari. Nismo zaista hteli da uradimo neke proizvode koji će biti na pekarijadi iz razloga da ljudi ne misle da mora tako nešto da izgleda, pa da nekom ne pomerimo neko njegovu maštu ili kako je zamislio to da uradi. Ali eto, ovdje smo predstavili sad neke proizvode koji su zaista u trendu i koji se onako dosta traže po našim pekarama. To su, da kažem, specijalne vrste hlebova koje su sa semenkama, kažem, taj neki zdraviji vid ima. Kompletno zrno je samleveno, bogato vlaknima, proteinima. Naravno, ovo su urađeni bez aditiva. Je li teško napraviti takav hleb? Može li u kućnim uslovima kao, bar slično kao u pekari? Pa može slično, ali šta je bitno za dobar hleb? Brašno, voda, kvasac, so i jedna najbitnija stvar, to je gomila ljubavi. Bez toga ništa, i strpljenja. To naravno. Milena, do kada traju prijave za takmičenje? Prijave traju do 15. maja. Predselekcija kreće od 17. maja. Ono što smo želeli ove godine u odnosu na prethodne godine jeste da budemo bliže pekarima, pa ćemo predselekciju održati osim u Beogradu i u Nišu i u Čačku. Ono što sam zaboravila da napomenem jeste da pekar može da se prijavi za više različitih kategorija. Znači, ukoliko mu je interesantno, može za 1, 2, 3, pa čak i 4. Imamo i takvih pekara iz godine u godinu koji se prijavljuju u sve 4 kategorije. Prijava je potpuno besplatna. I ono što bih voljela također da napomenem jeste da pekari mogu da se prijave na različite načine. Kako kome šta odgovara, ostalo je još par dana. Najviše i najradije nam se prijavljuju preko sajta, zato što je to najjednostavnije na sajtu pekarijada.rs. Mogu na Facebook stranici Pekarijada, poštom, telefonom, kako kome šta odgovara. I kakvo je interesovanje za takmičenje? I uopšte, koliko imamo problem kao društvo sa brojem pekara? Pa ja moram da priznam da je interesovanje veoma veliko svake godine. Kako se završi pekarijada, ona se završava velikom ceremonijom proglašenja pobednika. Sledećeg dana već stižu pitanje kada će biti naredna pekarijada, koje su sledeće kategorije i tako dalje. Tako da, drago nam je da interesovanje za pekarijadu kao takvu ne jenjava, evo sad već 3. godinu za redom.
A kada je u pitanju broj pekara u zemlji Srbiji, ne bih se ovog prilikom govorila... Je deficitarno zanimanje pekara u Srbiji? Pa može se reći da jeste u smislu da uvek se traži dobar pekar, kvalitetan pekar, pogotovo u burekdžije i tako dalje. To je skroz normalno, a posebno zbog trendova industrializacije i ukrupnjavanje. U moje vreme kad sam došla u kompaniju, pre 7,5 godina, bilo je 6.500 pekara. Tako su govorila istraživanja. Sada kažu da ih ima oko 3.500 do 4.000. Prosto takav je trend, ja kažem, ukrupnjavanje i industrializacija, da ima sve manje malih i srednjih pekara, samim tim sve manje i pekara kao majstora za naslov. Šta vi kažete, Jovane? I šta je vas opredelilo da počnete da se bavite ovim poslom? Pa iskreno, prvo neka ljubav prema ishrani, prema hrani, odnosno proizvodnji, uvek me to nešto ovako privlačilo i kasnije srednja škola, fakultet, prehrambena tehnologija. Imao sam neke, zaista, htio sam da uđem u neku drugu tehnologiju mesa, ali ušao sam u tehnologiju pekarskih proizvoda, pekare i tu sam eto i ostao sada i zaista sam se srodio sa testom i sa ovim proizvodima i sa kolegama, zato što svi govore da je hleb sa 7 kora, ali je iskreno nekad, u većini slučaja bude jako sladak, pogotovo kad napravite. Bude jako sladak, kao evo što ste nam doneli ovo slatko pecivo, nismo rekli šta je u njemu jagode. Tako je, to su to danska peciva, to su sa puterom urađeni proizvodi kao i kroasan, malo onako dekorisani, eto, s obzirom da je jagoda prva asocijacija za neko sveže voće koje dođe od zime, sezonsko, tako je, ukrašeno, eto, i da ljudi vide da koliko to pekarstvo napredovalo u poslednjih 10 i 15 godina, da pekara više nije samo gde ćete pojesti kiflu ili traženi burek, već da imate i kompletan obrok u smislu sa raznoraznim ukusima, voćkicama, ne znam, prelivima, pa čak i smutije, kafu i to šta pekara sad sve nudi. Tako da pekare su skroz drugačije nego što su bile i zaista jedan jako lep posao koji bi se danas sutra bavio tim poslom. Zaista po meni tu nema greške, samo radiš kvalitetno i to je to. Hvala vam što ste govorili za Novi dan, hvala i na svom pecivu koje ste nam doneli. Sigurna sam da ćete kao član žirija imati težak zadatak pred sobom, a ovo je prilika još jednom da pozovemo sve zainteresovane pekare da se prijave na vaš konkurs. Hvala još jednom i sve najbolje u daljem radu. Hvala i vama.